скажу в лицо, да ну, але не сам очевидець, то кану гена я обігонці. Шало і нервозно, вирше видуться. Жах, добро вече, добри люди, добродошли у Файронт Регіє Публіку! Ой! Nedelja je 6. februar, a 6. februar se širom sveta slavi kao dan rođenja Aleksandra Todorovića Bekana! Bekane, evo, mi ti ovdje želimo ispred Fajrent Republike da se oženiš u ovoj sada godini. Hvala. Vreme je, ti slaviš sada 40 neki rođendan. 8. 48. rođendan, 48. rođendan i želimo ti još puno lepih godina i puno zdravlja i veselja. Hvala, živeo. Živeo. Hvala. 6. februar, 6. februar je rođendan, draga deco, i Joce iz Dalaro Benda! Joco, tebi je 50. Pola veka. Pola veka! A od pola veka, pola je sa Del Arno bendom. Tako je. 25, tačno. Tako je! I zato, draga deco, večeras šaljemo poruke ljubavi, mira, razumevanja, a s kim drugim nego sa Del Arno bendom! Oj! Thank you.
si znala, znala da fališ mi, fališ više nego život. Fališ mi, fališ, ne znam da li znaš. Fališ mi, fališ, šta ću ja bez tebe, samo još da tonem i da proparam. Da fališ mi, fališ više nego život. Fališ mi, fališ, ne znam da li znaš. Fališ mi, fališ, šta ću ja bez tebe, samo još da tonem i da proparam. Šidare, dobroveče. I srećan rođendan. Hvala. Hvala. I tebi srećan rođendan. E pa, evo, ovo večeras će biti jedna lepa priča o Delarno bendu, priča o Regiju, priča o dragom stavljeniku Bobu Marliju. Pa ajde prvo da krenemo o bendu. Delarno bend, 25 godina. Da, bit će ove godine, da. Da ste živi i zdravi. Da smo živi i zdravi. A kako je sve počelo? Kako je sve počelo? Pa... Ma počelo je od ideje, počelo je od, otkud ja znam, počelo je od zaljubljenosti u muziku, počelo je od zaljubljenosti u ritam, počelo je od želje da napravimo nešto, bilo je izazovno, jer Burazer i ja smo se razmišljali daj da napravimo nešto, znaš, toliko nam se dopao taj ritam kad smo ga otkrili da smo bili u fazonu, šta ti misliš, ali bi mi mogli da napravimo, da to zvuči i ole, da liči ko što ovi sviraju i onda jedno po jedno i tako prođe 25 godina. Ali zašto baš reggae? Pa zato što nam se dopao, to je suština, mora ti se dopadne. Normalno, ne može na silu. Ne može na silu. Dobro, naš kolega Bugarski pripremio jedan lep edukativni prilog, kao i školskog programa, o regiju. Pogledajmo. Draga deco, sada ću vam reći šta je to regije. Regije je muzika koja je nastala na Jamajci tokom 50. i 60. godina 20. veka. Naravno, kad se kaže regije, to je u stvari skup određenih podpravaca jamajčanske muzike kao što su ska, rocksteady, roots regije, dub, dancehall i raga. Neki od njih su u potpunosti plesni pravci, što je bila i svrha regije u početku. Međutim, u kombinaciji sa socijalnim problemima i rastafarijanskom religijom, regije dobija svoju versku političku notu. Krajem 60. i početkom 70. godina, reggae muzika izlazi iz svojih lokalnih okvira i postaje globalno popularna. Tome svemu je u dobroj meri doprineo i veliki broj izuzetno kvalitetnih muzičara, kao što su Lee Scratch Perry, Bob Marley, Max Romeo, Jimmy Cliff, Dennis Al Capone, U Roy, The Culture, Burning Spear, The Psymians, Dennis Brown i drugi. Album Catch a Fire Bob Marley and the Wailers iz 1973. godine se smatra prvim reggae albumom. Do tada su objavljivane samo kompilacije reggae singlova. Reggae utiče na svetsku muziku, posebno se to odnosi na Veliku Britaniju i tadašnju punk scenu. Naime, reggae i punk imaju zajedničku crtu, pobunu protiv sistema, borba za bolji život, bez siromaštva i ugnjetavanja. Zanimljivo je da je uticaj reggae muzike, to jest njegovog vrlo specifičnog oblika, sound sistema, predstavljao kamen temeljac za nastanak repa i drugih pravaca takozvane afroameričke muzike. Jer sound system je vrsta muzike gde se puštaju pesme drugih izvođača, a DJ uzvikuje parole, podstiče publiku i nadpričava matricu. Da li vam je to poznato?
moglo bi se reći da je uz ritam i bluz reggae najviše uticao na modernu muziku. Ako mi ne verujete, pitajte YouTube i naravno, vratite se korenima. Jah Rastafari! Bravo! Bravo! Kao u školskom programu. Evo i oco, da li bih htio malo da se nadovežeš na ovaj lep edukativni prilog? Pa uopšte o početcima regija, otkud, kako? Si ne bih ja mogao pričati o tome što se dešavalo 50-ih. Ja sam neko ko me je neko uvalio Marlija i meni se to dopalo i krenuo sam da skupljam kao nenormalan, razumiješ kožo. Skupljio sam takvom brzinom tu muziku da nisam imao vremena da kupim farmerke. Ja sam na Sežani, to je nekad bila ovaj državna granica, došao sa 60 ploča pod miškom i podspanim farmerkama. Carinik je bio fuzon, Žiko, dođe da vidiš ovoga, ovaj nema ni kafu, ni farmerke, nema ništa. Ima ploče. Nosi neke ploče. Sumnjiv je kraj. Tako da sam ja svoje saznanje o toj muzici na taj način sticao. Znači, ja ne bih mogao kao, znači, sad će doktor Matić da mi kaže, prvo je nastala zemlja, pa... Ali mogu da ti kažem da je... Veoma bitno da se ta muzika pojavila, za mene, ne znam za druge, za mene je bitno. Možeš da nam kažeš koji su izvođači bili na tim pločama kad si prelazio Sežanu, se pomarili, su bili pomenuti Liz Crash Perry, što je bio? Liz Crash Perry, bili su Israel Vibration, bio Blake Uhuru, bio Peter Tosh, bio Bunny Wailer, kako sam obožavao, je tada objavio jedan fantastičan živi album koji sam ja ono, ja da čekam da dobijem nešto na Božić u Kingstonu, bili su, Blake Uhuru sam spomenuo, bio Iroy, bilo svašta nešto. Ja sam kupovao ono kao lopatari, znaš, uđeš u radnju i... Je li još čuvaš te ploče? Imam ja sve vinile kući. To je blago. Koje sam tada kupio, da. Sad sam prestao sa vinilima, nemam više gde da ih stavim. Nema, ti da ih turiš, da prostiš. Ne, imam ja opremu za slušanje, sve je gramofon, sve je najurednije, ali više nemam gde da stavim ploče. Pa dobro. Tako da sam prestao s pločama i prešao na ono hard disk. Pa šta ćeš, pa moraš u skladu sa vremenom. Znači, ti bio nekad kod Banice Loknera, čovječ. Jesam. Ima 20.000 ploče, znači ja ne mogu to sebi dopustiti. Nemam toliko prostora. A reci mi o tvoji dredovi, od kada ti to gajiš? Koji moji dredovi? Pa evo, vidi koliko imaš. Pogledajte. Od 2000-te. Od 2000-te. Mada, moram da kažem, istina, znači nisam ih odmah stavio, tako da su vrhovi ove kose datiraju iz 94. Ovako je kad sam ih napravio, ovo je 2000-te, čekaj, možemo pokušati. Možemo. Ovo je 2000-te, ovo je od 2000-te na ovamo. Dobro. A i tvoji nisu loši. Da. Pa ja to... Pa ne, ja sam bio sad skoro kod Panjkovića, pa... A Panjković! Da, id, pošto ne za ove ljude ovde, i klinci znaju da su real, ali oni gledaju, a jeste vi to na dogradu? Ne, to je sve moja kosa, da znamo li su i... Živela i ocina prava kosa! Moja prava kosa! Dobro. Bacimo nazad do Kosova. Sve, sve. Bekara, i ti sad moraš dredove, rođendanski. Da. Dobro, nastavit ćemo priču i o dredovima, i o regiju, i o svemu ome. Nakon kratkih reklama, ko promeni kanal, ostao bez Rizli. Fajront večera specijalno preimenovana regije publika povodom rođendana Bob Marlija i ocinog rođendana i Beckhamovog rođendana i svirke u KST-u. Vi večera svirate u KST-u. Nego šta? Pa kako? Pa kao ajde. Jer je se skopirao. Čudo tehnologije. I tamo i ovde. I tamo i ovde, dobro. Znači vi gledaoci televizora, ako slučajno niste u KST-u, a sigurno... Ja sam u backstage-u u KST-u, je hologramska predstava. Hologramska predstava. To je iz Japana, su oni, Delano Band je dobio tu mogućnost. Da, da. Da, i da, dobro. E, rođendan je sem tvoj i Bekanov i Bob Marlijev. On je jadan umro mlad, sa 36 godina. Toliko je mogu još da pruži, da napravi i da... Međutim, i dan danas je nekako voljen i... Kad se kaže Bob Marley, svi nekako se obraduju...